Pozdrav svima, dobrodošli u novu lekciju. U ovoj lekciji želimo da rešimo ovu linearnu jednačinu sa jednom nepoznatom. Za početak prvo uklanjamo ono što nam ovde pravi najveći problem. Najveći problem je ovde zato što svuda imamo ove razlomke. Želimo te razlomke da izbacimo da u narednih nekoliko redova nemamo više razlomaka. Dole ispod razlomka imamo četvorku, dvojku, četvorku i dvojku. Pa ćemo morati celu jednačinu da množimo sa najmanjim zajedničkim. Najmanji zajednički za 2, 4, 4 i 2 je četvorka, pa sve ovo množimo sa 4. Znači imat ćemo 4 puta x minus 2, pa sve to na kvadrat kroz 4, minus 4 puta 1 polovina, da je jednako 4 puta 3x na kvadrat kroz 4, i minus 4 puta x minus 2 puta x minus 3, pa kroz 2. Ovde možemo skratimo četvorku i četvorku sa 4, ostaje gore 1, dole 1, to nema potrebe više se piše, pišemo sad x minus 2 pa sve to na kvadrat, minus, ovde možemo skratimo 4 i 2 sa 2, ovde će ostati 1 gore 2, pa ćemo gore imati 2 puta 1, to je 2, a ovo kroz 1 nema potrebe više se piše. Također kratim i ovde četvorku i četvorku sa 4, ostaje gore 1, dole 1, nema potrebe ništa od toga da se piše i više razlomačku crtu nema potrebe da pišemo, minus, skratim ovde četvorku i dvojku sa 2, ovde ostane 1, ovde 2, znači ostaće minus 2 puta x minus 2, što množi x minus 3. I sad to krenemo da sređamo. E sad nemojte ovde da se prevarite, pa to da napišete da je ovo x minus 2 pa sve na kvadrat jednako x na kvadrat minus 2 na kvadrat. To se ne radi tako, nego se radi po formuli za kvadrat binoma. Ona u ovom slučaju glasi da je to, ako imamo a minus b pa sve to na kvadrat, to je a na kvadrat minus 2 puta a puta b plus b na kvadrat. Mi ćemo ovde uzeti da nam je x a, a da nam je b dvojka. I to primenjujemo, dobit ćemo da je to, zagrade nam sad nisu ni potrebne, prvi na kvadrat je x na kvadrat minus dvostruki prvi, prvi je x puta drugi, to je dvojka, i plus drugi na kvadrat. I minus 2 treba da bude jednako 3x na kvadrat minus 2 puta, a ovde ćemo pomnožiti ove dve zagrade, znači množimo prvo x sa x, to je x na kvadrat, pa množimo x sa minus 3, to je minus 3x, pa množimo minus 2 sa x, to je minus 2x, i množimo minus 2 sa minus 3, to je plus 6. Sada ovde imamo dalje da je ovo jednako x na kvadrat minus, množimo ovu dvojku i ovu dvojku, to je 4, dakle bit će minus 4x plus 2 na kvadrat, to je 2 puta 2, odnosno 4 minus dvojka, da je jednako 3x na kvadrat. Sad sve ovo množimo sa minus dvojkom, dakle bit će minus 2 puta x na kvadrat, to je minus 2x na kvadrat, pa množimo sa minus trojkom, minus 2 puta minus 3x, to je plus 6x, pa množimo minus 2 puta minus 2x, to je plus 4x, i množimo minus 2 sa plus 6, to će biti minus 12. E sada šta ovde dobijamo? Ovde imamo x na kvadrat minus 4x, imamo plus 4 minus 2, to je plus 2, da je jednako. Ovde imamo 3x na kvadrat minus 2x na kvadrat, to će biti jednako x na kvadrat plus 6x plus 4x, to je 10x, i minus 12. Sad kada sa leve strane imamo jednu stvar i sa desne istu takvu, istog takvog znaka, možemo da ih poništimo. Ovde sa leve strane imam x na kvadrat koji je pozitivan i sa desne strane imam x na kvadrat koji je pozitivan, možemo da ih poništimo i dobijemo veoma uprošćenu jednačinu minus 4x plus 2 da je jednako 10x minus 12. I sad radimo onako standardno da nam sve nepoznate vrednosti budu sa leve strane, a poznate sa desne. Dakle, ovo minus 4x prepisujemo jer je nepoznata, neka nepoznate budu sa leve. Ovo 10x prebacujemo sa leve strane, bit će minus 10x. To treba da bude jednako, ovde imamo minus 12, ono nam je ostalo sa desne strane i potrebno je samo ovo plus 2 da prebacimo sa druge strane, to će postati minus 2 kad ga prebacimo. Minus 4x minus 10x, to je minus 14x, pošto istog su znaka, znak prepišemo, a te brojeve sabiramo, x samo dopišemo, minus 12 minus 2, to je minus 14. Sad želimo da ukinemo ovo minus 14, to ćemo da uradimo tako što ćemo da podelimo celu jednačinu sa minus 14, znači bit će minus 14x kroz minus 14, da je jednako minus 14
kroz minus 14. Ovdje skratimo minus 14 i minus 14, ostane gore 1, dole 1, to nećemo više da pišemo, nećemo ni razlomačku crtu više da pišemo, to nam isto ostaje i sa desne strane. Dakle, minus 14 i minus 14, kada skratimo sa minus 14, ostaje gore 1, dole 1, dakle dobijemo razlomak 1 kroz 1, odnosno samo jedinicu, i time smo rešili ovaj zadatak. To je to što se tiče ove lekcije, vidimo se u narednoj lekciji, pozdrav i sve najbolje.